Dobar dan, ja sam Živojin Panajotović i do pre jedno 4 meseca bio sam tehničko lice u jednoj od najvećih opozicionih partija, možda i najvećoj opozicionoj partiji u Srbiji, u Stranci slobode i pravde. U Stranci slobode i pravde konkretno sam radio od 2019. sve do pre 4 meseca. Tehničko lice je podrazumevalo da prosto nosim ključeve od centrale stranke i sa još jednom ili dve koleginice u tom momentu 2019. prosto držim partiju u tom tehničkom smislu. Tehničko lice u bilo kojoj političkoj partiji, bilo ona na vlasti ili u opoziciji, znači da prosto zavisi od veličine stranke, ali u ovom slučaju Stranke slobode i pravde koja se tada tek osnovala, ja sam bukvalno nosio ključeve centrale. Ja sam zapravo bio menadžer, kao što je menadžer u restoranu, ja sam bio menadžer centrale stranke. Da sam prosto ja raspolagao novcem, čak i budžetom te kuće, tako da kažem. Bio sam zapravo domaćin. U Stranku slobode i pravde sam, nikad nisam bio član, to je bio jedan od uslova gde sam ja sa tadašnjim budućim predsjednikom Stranke slobode i pravde se dogovorio da prosto ja neću biti član partije, da sam ja tu u tehničkom smislu, kako je bilo. Iz mog prethodnog političkog života, u smislu da sam bio mladinac opet opozicije, ja sam upoznao budućeg predsjednika Stranke slobode i pravde preko moje, pa slobodno mogu reći, prijateljice, poznanice, Marinike Tepić. Od tada se osnovao Savez za Srbiju i ja sam došao da radim. Tu nije bilo laži, nije bilo prevare. Ona je znala da mi treba posao, znala je što mogu, znala je što ne mogu. I to što sam mogao, to mi je ponuđeno za određenu cifru. Tačnije, tada sam se dokazivao, to je bio volonterski rad, verovatno u svakoj firmi, dok se nisam dokazao. U Savezu za Srbiju, znači ja sam bio volonter. Od kad se osnovala Stranka slobode i pravde, ja sad ću da slažem za datum, ja mislim da je bio april 19. Ne mogu da se setim. Znam da sam bio, mislim, i u sali, generalno. Opet sam vukao i donosio neku vodu za to. Tako da u aprilu su se osnovali i ja sam bukvalno prešao u tadašnju centralu pre samog predsjednika. Ja sam bio taj koji je vukao stolice sa još ljudi. Ne kažem da sam ja bio svemoćan, ali bilo je tu mojih, da kažemo, kolega, saradnika, da opremimo bukvalno tehnički, da stolove dovučemo, da okačimo zavese, da zalepimo na vrata ime stranke i radno vreme. Ja sam bio taj u aprilu, u maju, sve dok zvanično nisam primio prvu platu tog juna. Pa ne bih ja o cifri, ali u tom momentu ponižavajuće mala. Stvarno ponižavajuće mala. Ispod svakog proseka. Mislim da je plata koja je meni bila tada data, 2019. mada je sve 2019. bilo drugačije nego danas, opet je bilo malo. Znači, ako uzmemo i koronu, i inflaciju, i sve probleme koje su nas zadesili od tog juna do juna ove godine, situacija je dramatično drugačija, ali plata je bila ponižavajuća. Naročito što je bilo u eurima. U eurima u koverti. Na crno. Na crno nikad prijavljeno, nikad ništa. Na crno sam radio. Nikad nikakav ugovor, to je bilo sve na nivou dogovora. Sve na nivou dogovora. Mislite o zaposlenih? Da. Svi. Mislim da je samo u to vreme, 2019. jedna žena imala status zaposlenog lica. Znate šta, ja, taj novac donosili su ljudi koji su opet bili, da kažemo, tehnička lica, ali zato zadužena. Ja u prvom momentu, naročito te 2019. nisam dolazio u dodir sa novcem, kao takvim. Ja sam dobio koverat. To je radila žena koja se bavila financijama. Tako da svaki prvi, ne mu kažem, plata nije kasnila. Koverat je bio tu i mi smo onako ko svako što se raduje plati.
radovali se, čašćavali se, onako, evo, stigla plata prvi u mesecu, a ajde da se počastimo, ne znam, slatkišima, slanišima, držne daj. Tako da, to je bilo normalno. U tom momentu je bilo sve normalno. Problemi su nastali kasnije. Svaki put je bilo do, pa, u stvari, svaki put, do, sad, opet ja sa datumima da se tu ne igram s godinama, ali tamo negde 2020. korona zapravo mislim da je bila ključna stvar kada sam ja uslovno rečeno preuzeo. Ne mogu ja da kažem da ja sam preuzeo, ja sam taj koji je trpao novac u koverte jednom Draganu Đilasu, jer će da se nađe naravno neko pametniji od mene, koji će da kaže laže. Ali da, imao sam uvid koliko kome ide para u kovertu. Tako da i tu je postojala, znate šta, i tu je postojalo, nismo ni tu svi bili isti. Jesmo mi svi radili isto, svako u svom domenu, i jesmo mi, neko je bio obrazovaniji, neko manje obrazovan, ali tu se plata rangirala očigledno po nekim drugim sistemima koje ja u doba korone, a naročito pre korone, nisam znao. Nisam verovao da je Dragan Đilas da je takav. Dođe lice koje se bavi lovom. Pa ne, znate šta, ne bih ja opet o imenima i prezimenama, nek se javi sam. Zato što je, mogu samo da kažem da su lica od te 2019. mnoga lica su otišla. I na ovoj fotelji moglo bi da sede njih sigurno 10. Ja bih mogao sad 10 imena da kažem, ali neću. Nek se sami oglase, ali su zastrašeni. Zastrašeni su jer imaju decu. Neće da se javno blamiraju. Što je najgore, što bi njih 10 selo koje je otišlo. Ja bih mogao 20 njih da nabrojim koji tamo u opoziciji dalje sede. Da bi posle, kako se poverenje sticalo, naročito u toj koroni, ljudi su se razbežali, ljudi su se uplašili, neki su se i razboleli, tako da je to palo na mene. I to je plastično izgleda tako, prosto potrpaju se pare u kovertu i podele se ljudima, nema tu šta. I samo da te neko ne vidi, stavio ti to tamo, gurni u džep i ajde, izađi. Tako je. Broji se novac, opet da ne imenujem ja osobu, broji se novac sa jedne gomiletine. Pa znate šta, ja sad opet ne mogu da se igram sa ciframa, ali u zadnjem momentu je to bilo oko 30.000 eura. Bukvalno, jedan dan stigne u centralu stranke kao da padne s neba. Ko iz poda da iznikne i ja onda ili delim u eurima, a nekad neki put se menjaju u dinare. Pogotovo u zadnje vreme. Da, korona je prošla dušu davno u tom nekom najjačem svom talasu, a verovatno je to bilo poverenje na vrhuncu čim se meni ne davao novac, znali su oni da ja neću s tim novcem nigde da pobegnem, ali čim se davalo informacija, danas, ko ima informaciju on vlada svetom. Znači, ako sam ja znao takve stvari, znači da je poverenje bilo bezgranično. U kesu je plastično, u torbi. Jer 30.000 evra je mnogo novca, pogotovo sitnog. Znate kako je kad se jedan vid kriminala, kad se otmica organizuje, oni kažu dajte mi u sitnima poenima. Niko neće da kaže daj mi 30.000 evra u 500 evra, nego u 100, 200. Ja nikad nisam u tih 30.000 evra video 500 evra. Nikada. Samo postoji po 200. I to je bio pakao razmeniti. Ja na menjačnicama sam razmenjivao. U zadnje vreme zapravo sam ja već i imao dogovorene menjačnice. Ali da ja sad ne reklamiram menjačnice. Dogovoreno, idi tamo, čekate taj i taj, ja dođem, ja sam žile, ajde uđi. Iza vrata, kao, osjećao sam se kao oni milioneri američki kad kupuju, pa zbog njih zaključavaju butike. E tako je, ja uđem u menjačnicu, zaključaju vrata, tačnije odem u kancelariju iza, promenimo par, ja izađem, kod ništa nije bilo. Ne, znate šta, danas je vreme zlo, da se ne lažemo. Danas ljudi idu samo za novcem. Danas ljudi radi mnogo gore stvari zbog novca nego da prećute.
Naročito, što bi se bunili oni koji imaju platu, makar i u koverti, 1.500 evra, 2.000 evra. Ja znam neke stručnjake koji se danas po opoziciji šetaju sa 4.000 evra mesečno. Što bi se on za 4.000 evra bunio? Pa ne bi se bunio nije. Što kroz kovertu, što uplaćivanje. Imamo mi razne stručnjake kod tog Đilasa koji su basnoslovno plaćeni. Ali svaka čast. Čovjek ima znanje, to znanje se ceni. A što bi se taj neko koji ima 4.000 evra bunio za onog koji prima 200 evra? 250, 350. Ja sam svedok da su plate kod Đilasa 350 evra. Ja sad ne mogu tačno da se setim, sad ne mogu da morao bi da razmislim, morao bi da sednem pa da razmišljam, da podvučem tu neku crtu paralelu ko je tada bio u stranci, ko je tek ušao, ko je danas poslanik, ali taj sam vrh partije je od uvek bio prijavljen na predsjednikovu privatnu firmu. Multikom. Pa počeo od Marinike pa nizbrdo. Ajde kažem nizbrdo da nikog ne uvredim. Ali postojali su ljudi koji su bili u vrhu partije, a da i oni sami imaju svoje firme. I to je bio slučaj. Da sad ne navodim imena i da ne navodim imena firmi, ali sam neke tehničke stvari radio ja i za te firme. U smislu da, znate šta, kada neko vama da pečat firme, znači da u vas ima bezgranično povjerenje. Neki ljudi u samom vrhu partije, koji su i danas u samom vrhu partije, manje ili više, imaju svoje firme, ali to je opet sa predsjednikom od ranijih godina. U smislu da imaju, tako je, u smislu da imaju neko poslovno partnerstvo i da sada prosto ne. Od ranijih godina, od godina kada je predsjednik stranke Slobode i pravde bio vlast.